svega pitam se, da li je bilo vredno verovati tebi? Ti po starom nećemo o toj temi, a o meni kada srce znemi. Ti drugi ljubi, ti drugi voli, zvoli, kažu meni sve je najgore. Suzi sada li neće da kriju da si me razočarala, kada si me varala, kada si me smarala. Gde si bio, opet si sa tvojim klošarima bio. Ja te gledam, ne dam, neću da ti sjebem, pa ti kažem da sreću, opet sam se spucao. A ti, da li te je onaj tuco imao te celu? Posle svega nije u redu da smo stranci naših pogleda, jer znam da i tebe još uvek boli i dalje to srce mene voli. A šta mi vredi kada izdanja uspomena na tebe mi bledi? Ja noćima te sanja, pa se pitam, počnem da lutam i tražim bolje sutra. I jedna ljubav ne postoji kada jedno voli, i jedna ljubav zna da boli kad te niko ne voli. I onda shvatiš da si sam. Mrzim propale jutra, mrzim izgubljene dane. Neka ovo srce prestane da kuca, ja više ne postojim jer se bojim da ti kažem da ti dalje želim, da ti dalje volim. Jedina, ali nema više vremena, zar ne? Jebi ga. Mnogo me boli kad me pitaju da li si još sa onom devojčicom, a ja tada idem prečicom. Srama kurac ima vama, a znam da znate, nego meni terate i nate. Nismo više jedno, znam da vam je drago, srali ste protiv mene, protiv nje. Šta vam je smetalo, što se volimo, što na svet imamo? Posle 10 mjeseci, ajde reci da sam skot, da sam te razočarao, da sam te varao. A tebe drugi je karo, jebote. Znaš li kako se osjećam kad se svega prisetim? Srce boli, ti i ja, sami protiv ljubomornih, zavisnih i pakosnih. Neka vam Bog oprosti. Jedna ljubav ne postoji kada jedno voli, i jedna ljubav zna da boli kad te niko ne voli. I onda shvatiš da si sam i čekaš novi dan, al opet si uplakan, brate. Sve što je bilo izgubili smo u tunelu vremena. Želju jedina, nema vremena. Neka beda me da te okrije, ja te pitam kako si, a znam da nisi loše. Sada se sve stvari nose, skupa šminka, nisi više moja klinka. Sad si odrasla devojka sa mnogo stariji pored sebe, delit vreme, neka reči za neme. Ja, da, oči te bole, šta smo sada, gledaj me prazno, sada mi je jasno. Misliš da se kajem, da znaš da mi je žao, pa ne bih ti ovo srce dao, jer sam znam ko si, šta si, pokazala si masi. Ja i dalje za tebe pevam, u mislima te ne dam, ali te sa kretenom delim, pa vam želim sve najgore, jer posle svega mislim da je tako najbolje. Jedna ljubav ne postoji kada jedno voli, i jedna ljubav zna da boli kad te niko ne voli. I onda shvataš da si sam, čekaš novi dan, ali si uplakan i da si malo vredela. Ti bi me shvatila, ovako sve si mi naplatila. Više nije bitno ko je koga voleo, srećan sam jer sam te preboleo. Možda nisam trebao da te u kurac teram kada si mi rekla da si odjebala onog kretena, jer iza lepog osmeha samo si laži krila, pokazala si ko si i koliko vrediš. Jeftina si lutko moja, ma jebi se bre.